Dobro jutro, poštovani gledalci, kanal Naši Balkan televizije, 10:03 i vreme je da počnemo još jedno pravo jutarnje, dobro i kvalitetno druženje. Ja sam Tamara Stojmirov i kao i uvek bit ću vaš domaćin sve do podneva. Izuzetno mi je zadovoljstvo što ću danas imati priliku da ugostim zaista kvalitetne sagovornike čije će vas priče itekako zanimati. Pričat ćemo o dobrim knjigama, najavit ćemo dve veoma interesantne promocije. Od 11 sati bavimo se pitanjima koje su itekako važne za našu zemlju. Goste nam dolazi gospodin Obradović, lider Dveri. Tako da ukoliko želite da nam se javite, broj telefona na koji to možete učiniti je 011-265-0485, već dobro poznati broj telefona koji služi da bismo osluškivali šta je ono što vas interesuje, šta je ono što vas muči, koga biste volili da dovedemo, a između ostalog i da napravimo direktan kontakt između ljudi koji mogu nešto da promene u ovoj zemlji i vas, da ih vi lično pitate ono što vas zanima. Dakle, 011-265-0485 je naš dobro poznati broj telefona, ali pre toga listamo dnevnu štampu. Evo, ja ću vam pokazati kako danas izgleda naslovna strana Kurira. Jao, i ovi popusti, ovo to sve mi ispada, ali dobro, evo da, naslovna strana Kurira danas izgleda ovako. Kurir se bavi ubistvom Markuša, ekskluzivno otkrivaju. Markuš je hteo da otkrije veliku tajnu Kuriru, pa je ubijen. Svoje saznanja je odneo grob. Kako Kurir piše, novosadski knele rekao je našem, tačnije novinaru Kurira, u poruci: zovem te u nedelju, imaćeš senzaciju. On je likvidiran u petak. Naravno, Kurir dokumentuje čitavu ovu priču fotografijama, tako da možete vidjeti tu prepisku o kojoj se piše i koja je centralna naslovna strana Kurira danas. Šef generalovog obezbeđenja otkrio Arkan je šamarao Mladićeve vojnike. Branislav Puhalo, šef Mladićevog obezbeđenja, on je svedok. O tome danas svakako piše Kurir. A tema dana u Kuriru jeste Atlantski savet koji je objavio novu strategiju za Zapadni Balkan. Amerikanci žele istorijsko pomirenje sa Srbijom, naslov je u Kuriru. Neophodna je aktivnija uloga Sjedinjenih Američkih Država jer se rizikuje izbijanje nove balkanske krize, rekao je Wilson iz Atlantskog saveta. Da se podsjetimo, 15 tačaka ima tekst briselskog sporazuma, 35 poglavlja Srbije mora da zatvori u pregovorima o pristupanju Evropskoj uniji. 10 poglavlja je Srbija do danas otvorila, od kojih je 2 privremeno zatvorila. 15 meseci je prošlo od kako je bivši potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden posjetio Srbiju. 5 godina je prošlo od kako je bivša državna sekretarka Sjedinjenih Američkih Država Hillary Clinton posjetila Srbiju. Dakle, nešto više o tome na strani 2 u dnevnom listu Kurir. Zatim, Dragan Šutanovac odbacuje optužbe da imaju tajnu službu. Znate i sami da se o tome dosta pisalo prethodnih dana. Pojavile su se razne optužbe na račun Demokratske stranke, pa eto, on je mnoge od njih i demantovao. Mnogo zanimljivih tema danas, ali kao i uvek u Kuriru, ali evo jedne koje bih ja posvetila malo više pažnje. Smenjen je sudija koji je sudio Šariću i Legi. Sudija Aleksandar Trešnjev koji je u većima da sude Darku Šariću i Miloradu Ulemeku Legi od 1. januara sledeće godine iz posebnog odeljenja specijalnog suda vraća se u Viši sud u Beogradu. Sva suđenja na kojima je on bio predsjednik ili član veća zbog toga će morati da krenu iznova. Eto, vi procenite sami šta to može da znači, a o tome ćemo svakako pričati sa gospodinom Obradovićem, ali pretpostavljam, sudeći po tome koliko ste mi pisali i šta ste sve želeli da ga priupitamo, najviše vas interesuje ovaj neki mini okršaj sa gospodinom Martinovićem, tako da ćemo svakako pričati i o tome. Kao i uvek, kažem, tu su teme iz Crne hronike koje ja ne bih baš čitala od ranog jutra, ali svakako nasilja u Srbiji ima i to treba pre svega sprečiti. Znate sami da Kurir podržava
akciju Stop nasilju, ali ne samo Kurir, naravno i mi konstantno apelujemo da do toga ne dolazi. Zatim, poznati psihoterapeut je pričao za Kurir, psihoterapija bi morala da bude besplatna. Naše stanovništvo je višestruko istraumatizovano, a stručnjaka je malo. Ova uloga bi trebalo da postoji u sistemu zdravstvenog osiguranja, apeluje poznati psihoterapeut. Sad, da li će do toga doći, da li imamo nekako neke možda i preče stvari, ne znamo, verovatno da da, ali eto, ljudi apeluju. Još jednom, ovako izgleda naslovna strana Kurira danas. A Blic piše o beogradskim izborima. Jedna interesantna naslovna strana, na njoj se nalaze Aleksandar Vučić, Ivica Dačić, Dragan Šutanovac, Aleksandar Šapić, Đilas i Beli. Dakle, Blic otkriva koji su to poslednji dogovori pred kampanju. Lider Srpske napredne stranke prati istraživanja, ali nije doneo odluku ko će biti kandidat. Nije isključeno da to bude Mali zbog njegovih dobrih rezultata. Dakle, Vučić će uskoro objaviti ime kandidata. Šutanovac je kandidat Demokratske stranke. Šapić neće u koalicije. Đilas je spreman da uđe u trku. Beli uskoro odlučuje, a Dačić i Ljajić pregovaraju. O tome danas piše Blic. Isto tako, Blic se bavi planom Amerike za Balkan. Strategija je prisustvo vojske i mir sa Srbijom. Blic ima jedan interesantan vodič kako da postite zdravo, obzirom na to da znate sami da je krenuo i tačnije počeo post, tako da ukoliko želite da postite, i tu postoje neka pravila kako da najbolje redukujete svoju, ne samo ishranu, već svoj um, svoj duh, pa onda i svoje telo, da ne preterate i da nekako to učinite nesmetano, da ne narušite sobstveno zdravlje. I u Blicu mnogo interesantnih tema, mnogo interesantnih događaja. Naravno, Blic takođe piše i o sportu. Tako da, evo, Ilija Đokovića, koji je bio debitant u košarkaškoj A reprezentaciji za Blic, dao je jedan poseban intervju. On kaže, živim u bajci, ne budite me. Ovako izgleda naslovna strana Blica, o kojoj ćemo svakako pričati tokom naše današnje emisije. Dnevni list danas, dakle, da bismo završili 5. oktobar, moramo se rešiti Vučića. To je naslov u dnevnom listu danas. O čemu se zapravo radi možete pročitati na stranama 14 i 15. Zatim dnevni list danas piše i o Željku Mitroviću, vlasniku televizije Pink, izveštaj sudskog veštaka o stepenu povreda novinarki Pinka tokom protesta Dveri izazvao je brojna reagovanja. Danas, dnevni list danas je na udaru jer je otkrio medijsku prevaru. O čemu se radi, pročitajte na strani 7 u dnevnom listu danas. Zatim, Fudbalski savez Srbije sprema kazne za Večite. Na strani 12 nešto više i o ovome. Zatim, tu su i neke reportaže u kojima možete vidjeti kako danas zapravo žive građani Srbije. Na strani 16 možete pročitati i nešto više o tome. Naravno, i dalje je slučaj Saše Jankovića i tekako aktuelan, i dalje se o tome piše i dalje se to komentariše, tako da, eto, poštovani gledalci, to možete pročitati u dnevnom listu danas, a svakako dnevni list danas piše da će Obradović dati iskaz policiji u Skupštini. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije je od prvog osnovnog tužilaštva dobilo nalog da uzme izjave poslanika koji su bili na sednici administrativnog odbora kada je poslanik Dveri Boško Obradović kompjuterski mišem gađao predsjednika odbora i poslanika Srpske napredne stranke Aleksandra Martinovića, prenosi Fonet. Izjave neće biti unete samo od predstavnika Dveri, što se moglo zaključiti na osnovu njihovog saopštenja, već je prvo osnovno tužilaštvo dalo nalog na osnovu prijava koje su dobili od više poslanika da se uzme obaveštenja od svih poslanika koji su tog dana bili prisutni u sali kako bi se utvrdile sve činjenice i okolnosti
ovog događaja. Pitaćemo gospodina Obradovića i to, a pitajte i vi, tako što nas možete pozvati na 011-265-0485. To je broj koji vidite u krolu, to je broj koji ćete uskoro vidjeti i na vašim malim ekranima. A kao što znate, sada je pravo vreme za jedan kratak predah, a onda će mi se pridružiti moja draga gošća. U pitanju je Miroslava Đušić-Nedeljković, ona je pisac i tu je da nam najavi dve dobre promocije. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Kao da sanjam i dobro i zlo, od uvek sama živim po svom. Videla sve sam, lažne heroje, ljude i boje umorne. Da li si ti moje svetlo koje tražim, da me vodi kad je tamna noć? Kroz ta mesta razna lica gledam prazna, krijem te u uglu oka svog. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Ja rukom držim jedan fantastičan roman o kom se priča, koji je pobrao zaista sve pozitivne kritike kog ima u knjižarama, ali i još uvek onako je ostao mali broj primeraka zato što je zaista velika potražnja za romanom pod nazivom Da sam otišla na tu sahranu, sve bi bilo drugačije. Miroslava Đušić-Nedeljković, autor ne samo ovog romana, ali i ovog romana, danas sa mnom u studiju. Miroslava, dobro jutro i dobro mi došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kako ste? Dobro. Kako se osjećate, evo sad, kada ja pričam o vašem romanu o kom smo pričali vi i ja kada je bio u pripremi, ja se tačno sećam i da smo pričali o tom naslovu i svem ostalom, i onda sada, kada je prošlo neko izvesno vreme, eto, možete da zaista uberete plodove tog vašeg rada u tom nekom smislu pozitivnih kritika, pohvala, i mislim da ne postoji veći kompliment za jednog pisca kada kažete da je ostalo još malo knjiga u knjižarama, zar ne? Tako je, ne postoji veći kompliment. Isto tako ne postoji veći kompliment za jednog pisca kada dobija povratne informacije od čitalaca i stvarno sve više i više mi se javljaju ljudi, pišu mi u inbox, kažu da su pročitali, da su oduševljeni, da su sve vreme radnja im je držala pažnju. Tako da, eto, mogu da kažem da sam jako zadovoljna. Da. Mi smo se ovde okupile. Jedan povod ovog našeg okupljanja ovoga jutra jeste da najavimo dve interesantne promocije. Jedna je vaša, jedna nije vaša, ali vi svakako učestvujete u njoj i ona je večeras. Hoćemo nešto o njoj na početku. Ta je večeras, pa na početku da kažem, znači, moja prijateljica iz Mladenovca književnica, Violeta Jovanović, koja je nedavno objavila roman Na tihoj vatri se zove, i ona večeras ima promociju u hotelu Balašević i zamolila je mene da joj bude
budem gost na promociji, što mi je stvarno velika čast. I to će biti jedno lepo veče, zato što poznajem Violetu i kako ona to radi. Ona uvek vodi sa sobom svoj rock band, tako da tu bude dobre muzike. I onda, eto, moja preporuka za večeras, ko želi da se dobro provede, neka dođe u Hotel Balašević, u 21 počinje promocija i bit će dobre muzike, bit će dobrih knjiga, grejaćemo se na tihoj vatri, a i oni koji još nisu saznali šta je to bilo drugačije kad junakinja nije otišla na tu sahranu dok je sahranjivala jedan deo svoje mladosti, a to imaju prilike večeras da saznaju. Da, koliko su, Miroslava, te promocije važne, obzirom na to da eto, danas ih svako malo pa ima, eto, hvala Bogu, pa je tako da svi oni koji vole knjige, koji vole književnost, koji vole da pročitaju nešto kvalitetno, mogu da imaju gde da odu, imaju šta da čuju, jel tako? Sad, jesu li oni važni, da li na njima zaista možete da doprete do čitalaca na taj način na koji vi želite? Jako su važne promocije i može da se dopre do čitalaca baš na dobar jedan način. Pogotovo, eto, to mi je šlagvort za najavu sutrašnjeg događaja u biblioteci Milutin Bojić, gde gospodin Karlo Astrahan, urednik biblioteke, već nekoliko godina ili sezona, kako se to već sad kaže, vodi čajanke kod Bojića u 7. I to su stvari stvarno divni događaji, on to tako maestralno radi i što je najbitnije, uključuje publiku koja dođe na čajanku, uključuje u razgovor i tu publika postavlja pitanja. Znači, nisu one klasične promocije, sad došli smo, rekli smo što smo imali i doviđenja, nego baš je to jedno onako prijatno ćaskanje i ima interakcija, postoji te kako, naravno uz čaj, uz čajne kolutine. I na sutrašnjoj čajanki bit će prvo moja promocija u 18:00. Tu će moje gošće biti Olivera Ristić, novinar, Jelena Dilber, lektor izdavačke kuće Nova poetika, i bit će predstavljen i prethodni moj roman Priča počinje na kraju. Znači, dva romana će biti i bit će muzička podrška Milutin Obradović na gitari. Posle promocije u 19:00 počinje ta zvanična čajanka, odnosno tribina pod naslovom Mediji u književnosti. I tu će biti jedna, dva stvarno predivna gosta, dramski umetnik Ljubomir Ljuba Bandović i đakon Nenad Ilić. I ja mislim da će to zaista biti jedno lepo veče koje će Beograđani moći da provedu, da se oplemene, da nešto novo saznaju. Da se malo opuste, zaborave na probleme. Tako je, da zaborave na probleme. Tu kad se uđe, tu se zaboravljaju problemi. I još to da dodam, da će voditeljski par na tribini biti gospodin Karlo Astrahan i moja malenkost. Opa, lepo, koleginice. Lepo, lepo. Malo sam u panici zbog toga, ali... Ja moram da dođem to da vidim. I nemam nikakvu bojazan kada ste Nemam nikakvu bojazan kada ste vi u pitanju, zato što nekako, koliko god mi bili profesionalni, uvijek imamo sagovornike koji su nam posebno dragi, a vi ste svakako jedna od njih. Hvala. Tako da verujem zaista u vas. Uvijek zaboravim, vi mi donesete knjigu, onda da poklonimo našim gledalcima i uvijek se setimo kada završimo razgovor, jer se raspričamo, ali evo ovako, 011-265-0485. Prvi ko se javi i uključi u naš program dobit će knjigu pod nazivom Da sam otišla na tu sahranu, sve bi bilo drugačije, Miroslave Đušić-Nedeljković. Miroslava, pričali smo prošli put o tome, ali hajde da ponovimo. Ovo nije neki crnjak, da ga tako nazovem. Ne, nije uopšte crnjak. To je samo, rekla sam, naslov je metafora upravo života glavne junakinje Mileve Anastasijević, koja do nekog trenutka, dok nisu počela da se događaju ta neobična ubistva u njenoj zgradi, živjela jedan svoj učmali život jedne profesorke književnosti koja ima 65 godina. I prvi put sam zapravo tu iskočila što se tiče godišta junakinja. Uvijek su to bile neke mlade žene, a sada sam baš htela da bude jedna
gospođa pred penzijom koju niko ne može ni da otera u penziju zato što ona smatra da je to sve što ima u životu, taj odlazak na posao i taj rad sa tom decom jer zapravo nema nikoga. I onda kad krenu da se događaju ta ubistva, nju to naravno prodrma jer nije prijatno kad se u vašoj zgradi dogode čak 3 ubistva na 3 sprata. A vi ste na četvrtom. Da. I onda ona pomažući inspektoru koji je bio zadužen za slučaj, koga ona čak u početku nervirala, ali posle je obraćao pažnju na ono što mu ona sugeriše, pomažući mu, ona je počela da pretresa tako svoj život, svoju prošlost i da dođe do nekih saznanja da su zapravo 2 od ta 3 ubistva, jedno je bilo, otprilike čovjek se našao na pogrešnom mjestu u pogrešno vreme, ali ova 2 su direktno vezana za njen prošli život, pa čak i za njen budući život. Nećemo sad to da otkrivamo. Naravno da nećemo, toliko smo otkrili. Javio nam se neko da vidimo koji je ovog jutra sa nama. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan, dobro jutro. Želim vam sve najlepše i želim vam da imate veliki tiraž i prodaju i baš mi je drago za Nenada Ilića što će biti jako Nenad Ilić na toj tribini. I pošto sam se uključila kasno, nisam čula gde će tribina biti i javila sam se zbog knjige. Knjigu dobijate, kao što smo obećali. Da. Knjigu dobijate i samo da vam kažem, knjiga je potpisana, a ukoliko vi želite da vam napišem i neku posvetu, onda evo izvolite, dođite sutra ili je Garašanina 5, tamo se nalazi biblioteka Milutin Bojić, gde će se održati prvo moja promocija, pa onda tribina u okviru Čajanke kod Bojića u 7. E, dobro, hvala vam, ali ja ću ipak doći, pošto mi je sa Čukarice bliža ova, ako se zove, naša televizija, onda ću doći na recepciju televizije, ću uzeti knjigu, a ovo ću gledati da dođem, mislim, pošto je to Palilula, pa malo mi je daleko. Kako je vaše ime, poštovana gospođo? Kostić Ljubica. Ljubica, evo na licu mesta. Napisat ću posvetu. Hvala. Hvala, najveće za vas, Ljubice. I uspeha, prijetno. Hvala. Ja mislim da da. Jeste, evo za Ljubicu jedna posveta. Ja sad kad ste rekli knjiga je potpisana, ja sam malo vjernula da vidim da to stvarno tako i zaista jeste. Samo da namenimo još Ljubici, naše drage gledateljki. I eto, to bi bilo to. Htjela sam da vas pitam, obzirom na to da uvek imate neka... Pa, interesantna imena, nazive ljudi, imena ljudi koji se nalaze u vašoj knjizi. Kako ste došli do Mileja? Pa nekako mi se u trenutku kad sam razmišljala kako da krstim junakinju, učinilo, odjednom mi je to ime palo na pamet. A zapravo nije čak ni odjednom. Poznajem jednu devojku koju jako cenim i volim, koja se zove Mileva. I onda mi je prošla ona, njeno ime, rekao zašto lepo arhaično srpsko ime, zašto ne bih dala junakinje ime Mileva. Junaka glavnog koji je uz Milevu krstila sam Aranđel, koje je također jedno arhaično ime, mislim, retko se danas nalazi. Opet po sećanju na jednog divnog čiku iz mog detinjstva koji je stanuo u našem komšiluku i koji je zapravo bio vlasnik tih stanova u tom dvorištu gde smo mi stanovali i svi smo ga zvali gazda Aranđel. Jako je bio dobar čovek i eto onda sam ja odlučila, pošto i radnja romana se dešava, to je bilo na Čuburi gde je gazda bio, radnja se dešava na relaciji Čubura-Dorćol, Mileva koja je rođena na Čuburi, kasnije odlazi na Dorćol da živi i tamo živi svoj život u trenutku kad se sve to dešava u ulici Tadeuša Košćuška. Ne napuštate vi vaš Dorćol nikako. Pa ja kažem, ako eto, nažalost, ne mogu više da živim tamo, onda bar kroz te knjige mogu da se nauživa. Svakako. Pričali smo mnogo puta o tome šta je lepo na Dorćolu i šta zapravo nosi taj čitav kraj. Jednu posebnu priču, ja bih rekla. Jer setnete nekad tamo u neki kafić pa zapišete nešto, onako, kafić, restoran,
restoran ili šta god. Kako da ne? Često idem ja. Budi inspiraciju. Ma naravno, često ja idem na Dorćol i često volim da sednem u svoju Dušanovu ulicu. Preko puta ima jedan grinet gde sednem i gledam tako u svoju terasu, u svoje prozore. Sećam se nekih davnih lepih dana i da, onda tamo nešto i zapišem. Jesu li sećanja opasna? Mislim da nisu. Nisu? Ne. Za mene su sećanja nešto što oplemenjuje. Jer zaista, kroz ta sećanja, naravno, čovjek se nekad seti i ružnih stvari, ali te ružne, ja barem želim da potisnem onim lepim nekim stvarima i volim, baš volim da se setim i da se setim i u društvu sa nekim, da razmenim ta sećanja, ali volim i sama da se sećam. Molim vas, anegdote šminkernice, kada ste vaše prijatelje iz osnovne škole zvali na promociju. Poslala sam poruku za sutrašnju promociju i on mi je odgovorio, kakva sahrana, nije neko valjda od naših umro. Eko, hvala Bogu, nije, još smo živi i zdravi, ali eto, to je roman. To je naziv romana, da. To je naziv romana, da. Ja mislim da su svi zapamtili da je onako prilično, da se dugo nije pojavio interesantniji naslov, a Boga mi i interesantnije štivo. Da, zahvalna sam jako mojoj čerki koja je inicirala taj naslov, jer baš je to rekla, kaže, mama, to će svi da zapamte. Da, čerka kreativna na mamu, to nema šta. Dakle, još jednom ćemo Miroslava ponoviti da za sve one koji su možda kasnije se priključili našem razgovoru, sutra u 7? Sutra, ne, najprej u 18. promocija Moja dva romana, priča počinje na kraju i da sam otišla na tu sahranu, sve je bilo drugačije, a posle toga u 19. počinje Čajanka kod Bojića u 7. Tribina, u okviru tribine gosti će biti Ljubomir Bandović i Đakon Nenad Ilić. Hajmo za kraj još jedno telefonsko uključenje. Ne mogu da odbijem gledalce, da. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, dobar dan. Poštovanje veliko. Tamara, vama posebno i pančevačkom butiku, jer ste predivni svaki dan. I pozdravljam gospođu sa Dorćola i Tadeuša Košćuškog, koje me vezuje jedna divota. Teta što odlaze, one uđerice, dvorišta, oni, da ne kažem šta, i verujem da je knjiga fantastična i želim joj zaista od srca da plane i da stigne i sledeće izdanje. Ja sam odgajila svoje dete na Dorćolu, ja sam tamo živjela, ljudi su tamo prekrasni, svih nacija i rasa, a gospođa će me razumeti, i dok je bio stari šaran i podvožnjak i sve, tada je bio život kad smo se voleli. Jel, kako divno. Bravo, a gospođa je slatka kao bombona. Eto. Hvala vam mnogo na divnim rečima. Zaista. I vi ste se naježili kao i ja. Ja, da. Baš sam se naježila, baš sam uživala slušajući gospođu i tačno je sve to što je rekla. Zaista su to lepa sećanja na taj. Kažu ljudi, sad je kao drugačije, ma meni je uvek isto. Uvek ga volim, uvek ima taj neki svoj šmek, taj svoj šarm, uvek miriše na parfem koji se zove Lipe. Tako da. Miroslava, hvala vam mnogo što ste odvojili vreme za nas. Želim vam zaista sve najbolje, da večeras briljirate, sutra najviše, naravno, i u to ne sumnjam, tako da ćemo se svakako vidjeti u nekom narednom periodu. Hvala vama što ste me zvali. Uvek ćemo. Uvek ste radoviđen gost u našem studiju. Poštovani gledalci, idemo na kratku pauzu, onda će mi se pridružiti Jelena Evremović. O čemu mu pričamo, čućete za nekoliko minuta. Naša Balkan televizija vam predstavlja Opasne igre. Te apuesto que no eres capaz de dejar plantada tu móvil. Još od tinejdžerskih dana Antonija i Kamila igraju se opasnih igara držeći se pravila sve je dozvoljeno sem zaljubljivanja. Puedo creer que tu hijo echa a perder el pozo de mi vida.
Zadovoljstvo i adrenalin postaju smisao njihovog života satkanog od mračnih strasti i opasnih osvajanja. Bez moralnih prepreka oni pretvaraju svoj život u ruski rulet. Así de fácil. Premijerno, radnim danima u 20 časova i repriznim terminima u 05 i 13 časova. Opasne igre. Perro amor por Telemundo. Si te enamoras, pierdes. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Izlaz u pozorište, film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Poštovani gledalci, evo nastavljamo priču o dobrim kvalitetnim knjigama. Ja u ruci držim zaista jednu knjigu koja je privukla mnogo pažnje, kako zbog samog autora knjige, tako i zbog sadržaja, obzirom na to da ljudi vole danas da pročitaju nešto što je istinito, a ova knjiga je od prve do posljednje strane, tačnije svaka reč u njoj je istinita. Meni se pridružila Jelena Evremović-Nedeljković, pisateljica, tako ćemo sada, je li tako, Jelena? Napisala si roman, pre svega, dobrodošla na našu Balkan televiziju i jako mi je drago što si sa nama. Hvala takođe, bolje vas našla i hvala vam na pozivu, uživam kod vas u studiju, stvarno. 11 dana, knjiga koja je zaista za kratko vreme, onako si ima privukla pažnju, najprej jer si je ti napisala. Nekako nisu ljudi očekivali da će od tebe doživjeti da čitaju nešto tvoje, zar ne? Istina, znaš kako, u suštini je stvar u tome što ja, moj negde životni put je bio da je plan da nemam plan. Stalno sam tako živela od danas do sutra i nikad nisam znala kroz 5 minuta šta će mi se dogoditi. Te stvari su se negde promenile od kada sam se ostvarila kao majka, jer sam morala da postanem više organizovana. Kada je ta knjiga u pitanju, ona je zapravo bila pisana kao neki spomenar, odnosno podsjetnik na to parče života koje se opisuje u knjizi, to je ta 2005. godina. Jer sam ja 2007. praktično isparila iz Srbije, nestala sam i svi su se pitali sve to vrijeme gde sam, jer sam bila već onako, da kažem, na jednom dobrom putu ka nekoj visokoj tački karijere. I ja sam praktično zbog ljubavi, mogu reći, otišla ne samo iz grada, nego iz zemlje i sljedećih nekoliko godina živjela u Parizu. Ova knjiga je trebalo da bude negde sačuvana, odnosno skrivena u nekom tajnom folderu mog računara, ali pošto je na kraju ispala baš jako interesantna, baš zato što je potpuno autentična, zato i jeste toliko istinita, jer je pisana bila samo za mene. I onda sam, to je bila lična misija za mene. I nisam željela ništa da menjam, ostavila sam sve od prve do posljednje reči, baš onako kako sam i doživjela. Ništa nisi prekrojila? Sve si podelila sa čitaocima? Apsolutno, potpuno sam ugolila dušu, pa kud koji mili moj, mislim, kad neki kažu da sam smela, neki kažu da sam blesava, ali moguće da sam oba. Da, to bi bila najbolja kombinacija. Da, nije to loša. Jelena Bačić-Alimpić je neko koji je prepoznao da je ovo dobro, a znamo i sami kako danas se kotiraju njene knjige. Ona je jedan od najčitanijih pisaca danas i neko koji je kompetentan da priča o tome da li nešto treba izdati, ne treba, da li nešto kvalitetno. Moram njoj da se zahvalim. Nedavno smo se dopisivale vezano za promociju. Ona je osoba koju sam se ja oduvek onako iz nekog, da kažem, ugla divila kao tako jednoj malenoj ženi koja je toliko u stvari snažna žena, koja je na svim životnim poljima bila ostvarena, još dok je bila voditeljka, nas dve smo se veoma volele i uvažavale, i ako ta razlika tada u godinama se negdje primećivala, sad se više ne primećuje. I naš susret se dogodio prošle godine na sajmu knjiga nakon više od 10 godina, jer mene zapravo sve to vreme nije bilo ovdje. Bila sam posvećena deci, kući, suprugu. I
kada smo se srele, prosto se dogodio trenutak kada vidiš u tim očima oduševljenje te osobe i te iskrice i s moje strane. Izljubile smo se, potpisala mi je knjigu koju sam pre toga kupila i tad sam mi spomenula da sam napisala nešto, da pišem. I ona mi kaže, pa ti to moraš da objaviš. Da, molim, pa ti to moraš da objaviš, kad sam rekla čemu se radi. I kažem, pa ne znam, znaš, kontakte sam prekinula, više nisam u tom svetu. I tako dalje, i tako bliže. Na kraju ona meni zakazala sastanak kod gospodine Dejana Papića, direktora Lagune. Otišla sam, imala sa njim jedan veoma prijetan, konstruktivan razgovor i posle 6 dana sam dobila odgovor iz Lagune da žele da potpišem ugovor sa njima i da praktično uđem u porodicu Lagune. Lepo. I eto, nakon godinu dana, moj prvi, odnosno književni prvenac je ugledao svetlost dana. Da, ovdje piše da je ovo pariska priča o strasti, strepnji i odlukama srca. Po čemu se ova ljubavna priča razlikuje od svih ostalih? Prvo se razlikuje po tome što se zaista dogodila, pričam konkretno kada su romani u pitanju. Drugo, drugačije je zato što predrasude o tome da postoji splet okolnosti u životu su srušene, u mom slučaju bile, jer je nemoguće da se dogodi takav splet okolnosti. Zapravo sam taj susret sa glavnim junakom Peđom i sam odlazak u taj Pariz gdje je mene čekao avion 20 minuta, gdje nisam imala ni vizu do poletanja aviona i takve neke stvari. Znači, a ja sam pritom navijela da ostanem u Beogradu jer je bila neka sjajna žurka to veče, pa mi se nije išlo na taj nastup. U to vreme sam bila devojka koja je stalno izlazila, koja je noću i radila i izlazila kad nije radila. Tako da meni ništa nije predstavljalo što neću otići u taj Pariz. Otišla sam, zato što je to negde Bog zacrtao. Ova knjiga je drugačija zato što je za 11 dana se dogodila priča koja je na jednu neukrotivu, potpuno blesavu i preterano energičnu devojku uticala toliko snažno da je ona odlučila zapravo da promeni, ne odlučila, nego se dogodio taj trenutak da je ona promenila kompletno ceo pogled na život, na ljude, na emotivne odnose, na međuljudske odnose, na drugačija jutra, na uopšte odnos prema sebi je promenila. Jelena iz knjige i zato je možda ona drugačija, zato što je zaista dobar, sjajan uticaj te ljubavi upravo ona imala na glavnu junakinju i na junaka. Jelena, možemo li zavoljeti nekog za 11 dana? Ili možda kraće? Mislim da možemo za 11 sekundi. Stvarno? Da. Jesi to tebi dogodilo? To se meni dogodilo, to je onaj trenutak, nedavno sam o tome pričala, ne bih voljela da se ponavljam, ali to je onaj trenutak kada shvatiš da ne podsjeća ni na jedan pre njega. Znači da je potpuno drugačiji od svih koje si doživao za tih tada 25 godina. I ti znaš, ti si siguran u to. E sada, da li je to ostvarivo? Da li je to moguće? Da li treba tome da prkoseš? Da li treba da bežeš? Da li je to sudbina ili je slučajnost? Da li se vratiti u zemlju i ostati tamo gdje si ili pobeći za ljubavlju negde daleko i biti spreman i smeo za tako nešto? To je već druga stvar, ali o tome će, mislim, naći se veoma zanimljivo štivo na tim stranicama. Da, iz tvojeg nekog ličnog iskustva možemo da kažemo da ipak treba da sledimo srce pre nego razum. Ne znam da li je to ispravno, ali drugačije ne umem. Jel da? Da. Dobro. Šta kažu oni koji te poznaju, koji znaju tu staru Jelenu koju si malo čas opisivala, a pročitali su roman? Jesu li se iznenadili? Najviše će se iznenaditi oni koji mene poznaju i koji su me zapravo doživljavali na njihov način na osnovu toga što su čitali o meni, što su čitali o meni na osnovu toga kako sam ja sebe prezentovala u to vreme, jer sam tad stvarno bila devojka i da kažem još uvek nezrela devojka. Pa lepo si sebe prezentovala u to vreme. Pa dobro, da, ali lično su se svi iznenadili. Jer ja u ovoj knjizi sebe uopšte ne predstavljam u lepom svetu. Što je čudno. Jer kad napravim, kažem, tu retrospektivu i pogled na sebe iz tog vremena, ne čini mi se da sam baš radila dosta ispravnih stvari i dosta toga bih danas promenila. Znači, ja sam tu veoma samokritična prema Jeleni i opet se vodim tim da je ta knjiga ne trebala da bude objavljena, da je to zato zapravo toliko zanimljivo. I svi su, meni je najvažnije ovako, što se mene tiče, ja sam od ruske klasika čitala do erotskih romana. Dobra knjiga mi je ona knjiga koja mi ne da da zaspim. Ona gde mi se sklapaju oči, ali ja moram da prešaltam još jednu stranicu, pa na kraju pređem još 3 poglavlja. Znači, to je za mene dobra knjiga. Ili dobar film koji ti ne da da je pustiš iz ruku ili da pomeriš pogled s nje.
To je najvažnije meni bilo zapravo, prvi komentar je bio, znači pročitala sam je u dahu ili pročitao sam je, a druga stvar je bila, o pa kao, to si ti, je li moguće, kriješ se iz osmeha. Tako da za sada to sve ide svojim tokom i jako sam zadovoljna, s obzirom na to da je izašla pre 5 dana, već je baš onako zastupljena i dosta dobijem i poruka i eto, polako radimo na toj promociji. Da, šta mlade žene koje imaju te neke ljubavne nedoumice, čini mi se da mlade žene jedine te nedoumice imaju u tom nekom periodu života, šta mogu da nauče iz ove knjige? Jel postoji neka... Dosta mogu da nauče, dosta, da. Da, mogu dosta da nauče. Pa ništa jer... uzet ću ovog knjiga. Mogu dosta da nauče, znate kako, postoji jedna stara ruska poslovica koja kaže, sad ne bih mogla na ruskom da kažem jer nisam učila, tata me nju i naučio. Posmatri mene i radi suprotno. Znači, ja sam ovdje sve moguće gluposti koje sam mogla da napravim, ja sam smestila u tu knjigu i objasnila sam zašto je zapravo to bilo. Odnosno, nisam ni sama znala zašto sam ih radila. To je postojala ta neka određena linija autodestruktivnosti, da tako kažem, koja je stalno bila kod mene zastupljena, to neko buntovništvo i nešto slično tome. Stalno sam se pitala ko sam, šta sam, bila sam nesigurna sa svojim identitetom i u svemu tome se znači pojavila neka osoba koja me bukvalno svojim postojanjem ošamarila, gdje je bilo kao, dobro, šta sad, ovo je nešto sasvim drugačije. Može se naučiti što ne treba da se radi, da ne treba da budeš kukavice, da ne treba da pobegneš ako su ti, da treba da više obratiš pažnju na te znake na putu koji se, verujte, na svakom koraku pojavljaju svima nama, samo što smo nekad na njih, ne vidimo ih, kratkovidi smo kad su oni u pitanju jer imamo neki krajnji cilj i samo ka njemu gledamo. Nekada bi možda trebalo da idemo korak po korak do cilja. Bilo da je to ljubav u pitanju ili nešto sasvim drugo od toga. A šta muškarci mogu da nauče iz ove knjige? Muškarci mogu da nauče iz te knjige zapravo da prodru eventualno u dušu jedne žene ili devojke u to vrijeme koja nije uopšte ostavljala takav utisak. Mogu da nauče da mi umemo jako dobro, da budemo jako dobri manipulatori i folirantkinje. Da zapravo znamo jako dobro i da sakrijemo emociju i da kada izgledamo najsmelije smo u stvari najranjivije. I da možda nam pruže šansu da nam oproste na greškama koje pravimo jer smo vrlo često toliko brzoplete da se to može porediti sa možda nedovoljnim interesovanjem za tog muškarca, a nije to u pitanju. Možda to neki odbrambeni mehanizam ili zaštita srca. Mogu naučiti to i mogu naučiti o kodeksu lepog ponašanja i o manirima glavnog junaka, odnosno primeniti nešto na sebi. Jel da? Da. Dobro, lepo. Ovih 11 dana i sad pre nego što su se kamere uključile, ti ja sam nešto malo porazgovarali pa si mi ti rekla, ovo je stvarno jedan period od 11 dana, nije izmišljeno, dakle nije bilo... Ne. Onda sam ja pogledala i rekla 11 dana na 276 strana. Da. Jeste. 11 dana zapravo, tu je period koji se sastoji od nekih 3 mjeseca, ali je fokus na tih 11 dana i najviše se o tome priča. To nije samo 11 dana u Parizu, to je neki deo prije, upoznavanje sa likom i neki deo kasnije i između. Tu je znači spomenut i moj otac i majka i brat i jednostavno to vrijeme tih turneja, festivala, mojih bliskih prijatelja Marijane i Bata u ovom pravom životu, tu su Marija i Urke. Znači svi su likovi autentični i sve se zaista dogodilo. Pa moj odnos sa roditeljima, odnosno njihov uticaj njihovog braka na mene, koji nije bio baš, da kažem, dobar, oni su tek posle razvoda postali sjajni prijatelji, to sve je negde ima smisla, odnosno tad mi nije imalo smisla, sad ima. I nisam se libila ništa od toga da napišem jer to je život. I neću da varam ljude, ne želim da budem prevarant. Tako da, ako već kažem da je istina, onda je istina. I to je to. Da. Da li se sećaš možda trenutka kada si uzela olovku ili laptop ili šta već i napisala prvu rečenicu? Sećam se. Kako si se osjećala tog dana? Šta je presudilo? Šta je bio glavni okidač za to? Ovako, ja od kada znam za sebe pišem. To je bila moja sporedna ljubav u životu, ali muzika je negde uzela danak i bila na prvom mestu, tako da je književnost ostalo u zapećku. Ali sam od uvek bila neko koja je devojčica koja je imala išarane sve zidove citatima, odlomcima iz knjiga, pesmama. Stalno sam bila neki sanjar.
I od uvijek sam voljela da čitam. Tata me, da kažem, najviše on zaslužen za to. E sada, kada je ova knjiga u pitanju, to se dogodilo prošle godine u Španiji, produžili smo letovanje, bila sam sa porodicom u Malagi, sedela sam na terasi, posmatrala sam u daljini more, djeca su bila namirena, okupana, nahranjena, u krevetu zaspala, otvorila sam flašu nekog vrhunskog crnog vina i kažem, aha, sve sam knjige pročitala, one online što sam skinula sam pročitala, ne znam što da radim od sebe i to je bio trenutak dokonosti. Kad sam ja u mobilnom telefonu počela da kucam tu priču. Ja sam prvih 80 strana napisala u 10 dana na moru. U telefonu. Došlo mi je 50 puta da ga zavrljačim u more, jer kad hoću da promenim, na primjer, slovo ili znak interpunkcije, ono mi se obeleže cijela reč pa se izbriše, pa se nervirala, jer nisam ponela laptop, ni notebook, ni ništa na more, da bih se odmorila od svega toga. I prvih, da kažem, temelj te knjige je nastao na obalama Malage. Bilo je to sjajno zato što imaš inspiraciju dodatno. Meni je dovoljno bljesak sunca ili tamo negde sjaj zvezde i negde tamo šum talasa i možeš da napišeš bukvalno sve. Još kada se baziraš na istinitim događajima, onda je to sjajna stvar. Ne moraš li tu nešto puno koristiti maštu. E onda kad sam se vratila u Beograd, kad smo ušli u ovaj začarani grad i u ludnicu koja uz njega ide, trebalo je malo više koncentracije da nju završim i dosta više vremena. Ali sjećam se da sam, sad mi izgleda potpuno neverovatno da to što je bilo onako nešto iz tog ugla kao jedan, ne znam, jedna poruka ili jedno sećanje koje je trebalo da zapišem u telefonu, zapravo toga je nastalo u tih 280 strana. To je opet ona priča da ništa nije slučajno i da se ništa ne dešava. Tek tako. Ako sam dobro razumela, moje dragi kolege iz režije, mi ćemo malo da čujemo Jelenu, jel tako? Samo neka mi neko da potvrdu. Tako je. Ćemo se podsjetiti, Jelena, kako je to bilo? Joj, vrlo rado. Može, da uživamo malo svi. Šta se to sa mnom sad zbiva, moj nestaje svet? Zašto sam Bogu to kriva, kad sam mlada ko cvet? Da li je greh što sam volela strasno uz suze i smeh? Ili što sam shvatila kasno da ljubav po sebi je greh? A sad, ja ne znam gde sam sad. Ja idem, jer ljubav me je ranila i nanela mi zlo. Ja imam prava na život, na ljubav, na suze, na sreću, na svoju samoću. Da, da ja razumem sve. Prava na bol i na radost, na tugu i želje, na neću i hoću. Molim te brzo vrati se. Idem, nek oči mi vide. Snimak iz 2002. godine, evo da, onako davno je bilo. 14? Ne. Znači, još i više, 15 godina. Sad ću 16. Kukuj, majko, kukuj sam maturila. Mogu ti reći da prelepo sada izgledaš. Ja ne dajem komplimenta ženama, ali kad dam, onda je od srca, zaista. Evo da pomenemo još dve važne stvari na samom kraju našeg razgovora. Potpisivanje knjige za sve one koji budu želeli možda nešto i da te pitaju ovako, a što te ja, recimo, ili moje druge kolege nisu pitale. 15. decembra, tako? Tako, 15. decembra se organizuje jedna divna manifestacija, zove se Noć knjige. I ja sam predodređena, odnosno predstavljeni su mi raspored iz moje matične kuće Laguna, a to je da sam dobila potpisivanje u SKC u 21.30 15. decembra, što je sjajno vrijeme i odlična lokacija. Biće tamo gužva, ali ja sam uvek raspoložena za razgovor i pokušat ću da odvojim vrijeme za sve, da odgovorim makar na neko pitanje i da se eventualno uslikam i potpišem ko bude želeo na knjigu. Tako da eto, dođite. Mislim, inače da se kulturno uzdižemo, trebalo bi zaista da tog 15. decembra u petak grad bude pun, odnosno sve knjižare budu pune nas koji volimo da čitamo.
Da, uvek je nekako ohrabrujuće to kada vidimo sliku punih knjižara. Tako. Iako se plasira ta priča da danas ili ne čitaju, nemaju vremena, ne vole se rade online, nije baš tako. Nije. Vratilo se to vrijeme čitanja, ne u onoj meri kao nekada, mm-hmm. dok smo se možda mi nismo bile još ni rođene, ali postoje još uvek one koje dosta čitaju, tako da volela bih da nas bude sve što više. Kakva će, Jelena, biti promocija? E, ne očekujem ništa obično od tebe. Ne, promocija će biti nešto, do sad ja mogu reći neviđeno kod nas kada je promocija knjige u pitanju. Mm-hmm. Ne mogu baš sve da otkrijem, ali reći ću da neće biti u pitanju, na primjer, SKC, što je inače u Politika Lagune, da tamo pravi svoju mm-hmm. promociju. Odabrali smo jedan drugi prostor, jedan naš kućni prijatelj, sjajan čovjek, gospodin Ljubiša Ristić, je izašao u susret moje mami i meni, bile smo kod njega pre neki dan na sastanku mm-hmm. i dogovorili smo se da zapravo promocija bude u KPGT-u, ovdje yeah. blizu, da. Mm-hmm. Jer je taj prostor sam po sebi fenomenalan. Biće sve u duhu Pariza. Noć u Parizu, puno ljubavi, mala doza erotike, dress code i što još nekih mnogo sitnica, što će u tom slučaju biti zapravo i krupne stvari koje će mm-hmm. zapravo prezentovati. Trebalo bi da predstave duh same ove knjige i da širi ljubavi, možda su tu i neke nove ljubavi izrode te noći. Biću trajanju nekoliko sati, još uvek sada pravimo koncept, radimo mm-hmm. dosta na tome. Meni je bitno da sam ja dobila zeleno svjetlo od Lagune, da imam potpunu slobodu da ostvarim tu svoju ideju, a ideja uvek na prijatelj. Da. Dajemo svim našim gledalcima koje je zaintrigirala ova priča zeleno svjetlo da svrate do svih knjižara i da potraže knjigu 11 dana. Tebi, Jelena, zaista mnogo hvala, bilo mi oko zadovoljstvo da razgovaram sa tobom. Hvala također, stvarno sam uživala i tu sam što god treba. Zovite, bit ćete pozvani promociju. Tako je, vidimo se u nekom beogradskom Parizu. Eto da ga tako ne nazovemo. Ne bi bilo loše, da, može. Hvala. Hvala još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, sada je pravo vrijeme da čujemo najnovije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležili današnji dan. Odmah nakon toga pridružit će nam se gospodin Obradović, lider Dveri, tako da eto, taj drugi segment naše emisije koji je posvećen politici i važnim temama o našoj zemlji kreće za nekoliko minuta. Ostanite uz nas.